Moram da kažem da bez obzira Selo gori je svakako moj životni projekat, to se neće ponoviti, ali za mene je najsnažniji, najznačajniji, rekao bi u smislu najkompleksniji projekat bio Ravna Gora i moram da kažem ako se na nešto ponosim, ponosim se na taj projekat koji je nastao u najsloženijim, najtežim mogućim uslovima, koji je obstruiran, kome su posečena krila, kome su zabadani klipovi u točkove, ali eto, uspeli smo zbilja. Kad kažem uspeli smo, opet moram da pomislim na mog sina Nedeljka i na ekipu našu koja i našu porodicu. Mi smo praktično, malo je falilo, ugrozili smo sopstvene živote i egzistenciju i elementarno zdravlje ovoga zbog tog projekta, ali se sada stvarno sa ponosom sećamo toga. I druge stvari, da najavim, uskoro će RTS je najavio da će uskoro reprizirati Ravnu Goru na zahtev gledalaca i tako dalje. Tako da, mislim, stvarno sam ponosan na taj projekat. Svaka čast.